Može biti da nema motor. Pa vidi, nema, ja brinem. Može biti. Evo, malo je jahta, ne? Čini mi se da jedino što ima je stvarno ovaj mali motorček. Da. Ovo je sigurno ovako nešto nisam doživio. Bilo je toga. Nije ovo prva jahta koja je zapala ovdje. Ovako izbliza, da se mogu snimat. A to ne. Mislim, nije imao tehniku. Da ga, to jedno može, znaš, ne možeš ti to na ruku. To je dolje ne znam koliko tona valja ono omova u tu kobilnici. Ali meni čim da... Slušaj, kužim fiziku kretanja broda. On ima kobilnicu dolje, to ste rekao, ne? Da, vidim. Ovo što se miče djelo da... Ima motor, viš motor. Viš ovo što baca vodu. Da. To je motor. Ovo je grozno. Ja, ovo je zgleda silovanje. Još trebao bi još jedan neko možda da... Ja, ovo je sad to. Ti bolje od ovog ne možeš. Da. Bolje od ovoga ne možeš ući. Sad on nje može... Može ga uštio. O, na grkati. Ne podem lisu iću pičku materiju. Ne iza ići. Sad ovaj surfer se u sve to upetio, baš je ono... Pa pomogli mi je. Pomogli mi je. Njemu bi sad trebao neki jaki gliser naprijed da ga naprijed potegne. Pošto ga ovaj nagnuo, sad, znaš, teorija. Vuče to smjeru zato što mu je kobilica dolje zapala. Znaš kaj problem? Problem ti je kaj ti je ovdje sve pličina, ovom cijelom dužinom. Sad on ga vuče iz jedne pličine u drugu. I sad bi ga trebalo naprijed možda povući. Dobar. Još će ga izvuć van. Kuć, on drži da ne zapinje dolje. Sad ovaj samo mora sa masnim motorom se... Zvuk ga. Dobro, ono, good catch. Puknemo ovo zadnje jedro i... Yeah.
A znaš kaj skršio si tu, taj uteg od kobilnice si skršio? No.